U avgustu prošle godine u selu Izvor počeli su radovi na uređenju kanalizacione mreže u dužini od 5 km. Vrednost projekta je oko 56 miliona dinara. Domaćinstva se postepeno priključuju na mrežu. Preko 40 kuća, 44 kuće se priključilo već na kanalizaciju. Da podsetim da smo mi napravili malo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda i da kako do koje kuće dođemo, ako ona želi, može odmah da se priključi i da koristi, ajde da kažem, blagodeti kanalizacije. Zaista neko ko nema kanalizaciju zna sa kakvim se problemima suočava, septičke jame, čišćenje septičkih jama, pražnjenje septičkih jama, dakle, to su veliki problemi. I mislim da ljudi koji su se već priključili u Izvoru mogu da budu najbolji promoteri ostalim svojim komšijama. Očekujemo ovde negde 150 kuća. Da podsetim da je sledeća aktivnost uvođenje kanalizacije u selu Berilovac. Da li treba da podsetim da smo uveli kanalizaciju u selu Krupac i da smo na kružnom putu na taj način značajno poboljšali kvalitet života što se tiče ljudi koji žive na kružnom putu u selu. Do sada je završeno oko 30% planiranih radova. Dužina mreže u samom selu je nekde oko 5000 metara, do sada smo uradili 1500 metara u selu i uradili smo 1000 metara do postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Očekujemo naravno da ovaj posao privedemo uspešno kraju, ali izgubili smo ove godine nekih 2 do 3 meseca zbog pandemije, zbog koronavirusa, ali kažem, to će vratno sve biti završeno negde do proleća sledeće godine. Vrednost ovih radova, govorim samo za mrežu u selu, je nekde oko 56 miliona dinara i naravno morali smo da napravimo postrojenje za prečišćavanje, čija je vrednost bila 16 miliona dinara. Kao što vidite, kanalizacija jeste skupa stvar, ali svakako naša je obaveza da sva sela, pokušat ćemo, kažem, što više sela da budu u našem sistemu, pogotovo ovo na kružnom toku. Paralelno sa kanalizacijom radi se i na zameni vodovodne mreže, a sledeće godine planirano je asfaltiranje ulica u Izvoru. Selo Izvor će za nekoliko godina postati pravo prigradsko naselje i ja sa zadovoljstvom i sa sigurnošću mogu da tvrdim da će postati jedno od željenijih mesta za one koji vole prirodu, miran život i spokojstvo. Tako da, uz zadovoljstvo što radimo, zahvaljujem se lokalnoj zajednici koja je imala razumevanja za naše probleme. Obnovljena je i seoska crkva, novu školu trenutno pohađa 30 učenika. U selu Izvor, u nešto više od 150 domaćinstava, živi oko 1000 stanovnika.